Dan, dragi youtuberi, danas ću vam pokazati kako se registrirati na Roblox. To sam već pokazao u jednom klipu, no mnogi ne razumiju što sam napisao, pa ću vam sada to ovako objasniti. Prvo, ne Facebook, izvinjavam se, pa uđete u Roblox. Ovako, ja sam se već registrovao, završno napraviti još jedan profil. Logout. Ovako. Šta znam, nadate se neko ima šta ja znam. Što je mogao youtuber. No, 1, 2, 3. Ne može. Može, eto ga. I sa lozinku, šta ja znam, možete koristiti ovaj profil, složit ću vam reći ovakvu lozinku. Evo, lozinka će biti šta znam, kraj videa. Kraj videa 1, 2, 3. Kraj videa 1, 2, 3. I šta znači nešto bez veze. Vidite će drugo, naravno muško i singa. No, naravno, nešto sam krivo. Lozinka. Evo ga sad će. Naravno morate uvesti svoj e-mail adresu. No oni koji nemaju e-mail ili ako su malo mlađi moraju kucati samo ovdje. I evo ga, prijavili smo se. Uđete u profil. I evo ga. To ste vi. Naravno može neko uzeti ovo pa promijeniti lozinku. Nije meni važno, onako ga neću koristiti. I to je to. Nadam se da ste ponešto naučili. Ako nešto želite, slobodno pitate. I ako vam se nešto pokvari,